na poziv građana iz tog dela grada. Naša ekipa je izašla na teren. Ovde u ulici Laze Kostića preko puta Šidske gimnazije sa moje desne strane izniče jedan velelepni objekat od nekoliko hiljada kvadrata gde vidimo radne mašine, uništen park i zelene površine. Zapravo ja sada stojim u blatu i nije baš bezbedno pored ovog gradilišta ovde, znači nema nikakvih bitnih oznaka. Jedan od najlepših šidskih parkova više ne liči na sebe, kažu građani koje smo zatekli u blizini. Brine ih šta će do kraja biti, jer su svesni značaja zelenih oaza u gradskim naseljima. Prosto nikako nije iznizla. Ja bih voljela bolji park da bude, da ima i za decu i za sve. Pa upropaštavaju park i to je to. Državna politika je jasna, to je ozelenjavanje posebno gradskih zona. Više stotina miliona dinara u proteklih par godina država je dala upravo za tu namenu. Sve je usmereno ka poboljšanju ekološke situacije, u šta se, kako su građani primetili, ovaj šidski slučaj ne uklapa. Znači ovog trenutka u popodnevnim časovima mi nemamo nikog iz obezbeđenja, zatim niko nije ostavio neku tablu da da upozorenje da se ovde nešto gradi i nema zapravo imena investitora i izvođača. Mi ćemo nastaviti sa potragom i da vidimo odgovore od nadležnih ko je zadužen za ovo gradilište. Nezvanično saznajemo da vezu sa ovom investicijom imaju lica iz Subotice, od kojih je jedno prema našem izvoru hapšeno u sklopu akcije protiv automafije. Nastavit ćemo da se bavimo ovom temom.